O toku sednice i izboru novog kabineta u Nemanjinoj za dnevnik govori predsednik Srpskog parlamenta Vladimir Orlić. S njim razgovara Ivana Tatomir Čkonjević. Izvolite. Hvala. Vama dobro jutro. Hvala što ste gosti jutarnjeg dnevnika. Dobro jutro. Hvala na pozivu i dobro jutro svim gledalcima. Kako će izgledati danas dan u najvišem zakonodavnom telu? Kako bi trebalo da teče rasprava i kakav je plan rada? Tako je. Dakle, danas počinjemo raspravu kao što smo i najavili u nedelju kada je Srpska napredna stranka i ostali partneri koji će učestvovati u radu nove vlade Srbije potvrdila predlog mandatarke. Kada smo izašli sa imenima i rekli smo sednica će najverovatnije ići utorak, tako i sazvana. Dakle, poznata su imena ministara i svi narodni poslanici su dobili biografije kandidata za ministre. Tako da danas će i premijer kada upozna Narodnu skupštinu, ali i sve ljude koji budu gledali direktan televizijski prenos, ne samo sa sastavom kabineta, nego ono što je najvažnije, dakle, sa politikom koju će nova vlada da vodi, sa izazovima koji se pred državom nalaze i o tome kako će da izgleda politika koju očekujemo na nivou vlade Srbije. E sad, kako će da ide sednica, neke stvari već možete da predvidite. Dakle, pored ovoga što sam vam rekao, ovi što vole sebe da nazivaju opozicijom će, nakon što su onoliko pričali da jedva čekaju tu sednicu, ne mogu da dočekaju da se sednica sazove. Sad malo da nam objašnjavaju zašto je po njihovom mišljenju ipak došla prerano, da je mogla malo kasnije. A jeste li imali neke konsultacije kolegijumu? Uobičajeno je pre tako važnih sednica da se ipak napravi neki dogovor, neki plan rada. Dobro. Uvek se sazove kolegijum pred početak sednice, biće tako i danas, negde oko 11 časova mi ćemo da se okupimo i da razgovaramo kao i svaki put kako je očekivana dinamika i šta će da se dešava tokom ove nedelje. A ove stvari o kojima vam pričam, ne kažem vam ništa novo. To znaju svi koji gledaju Skupštinu, barem jednom. I otprilike je tako svaki put. Dakle, šta god bilo tema, mi ćemo da slušamo sa jedne strane sale isključivo sve najgore Aleksandru Vučiću, o vladi Srbije i ono drugo što im je dnevni repertoar, šta god bilo na dnevnom redu. A dok će druga strana sale, dakle ova većinska, ova ozbiljnija i odgovornija da govori o toj politici. I to će da traje koliko mora da traje. Znači sad Skupština ne može da se završi za jedan dan, to svi znaju. Skupština i služi debati. Svako ima pravo da kaže svoje mišljenje. Živo je demokratskoj debati kakvu imamo i ponosni smo što je imamo. Nismo imali uvek, sećate se onih godina kad je bilo drugačije. Dobro je što je danas ovako. Po poslovniku sednica traje 5 sati, odnosno 5 sati poslaničke grupe imaju na raspolaganju za raspravu. Šta ukoliko bude zahteva za dupliranje vremena? Nema takvih zahteva, ali videli ste da to suštinski ne znači ništa značajno. Mi smo imali na licu mesta kad je bila na sednici o Kosovu i Metohiji, sećate se, dolazio predsednik Srbije i onda to je valjda trebalo da bude neki trik, neki taktički potez, traženo duplo vreme za raspravu, prihvatila većina, ali videli ste da je ta rasprava opet tekla onako kako je tekla, kažem vam, kao i svaka druga. 5 sati za raspravu, to vam je ono što kaže poslovnik, čisto vreme za poslaničke grupe. U praksi je to uvek dosta više i 6 ruku toliko. Imate 15 grupa, pa sad dok svaki ovlašćeni iskoristi svoje, to vam je samo po sebi još dodatnih 5 sati. Pa gde su one replike, poslovnici, znate kada poslanik digne onu knjigu poslovnika pa traži reči po tom osnovu i to urade po 50 puta na dan ili za sednicu, tako da to je uvek pun jedan dan, samo da se dođe do tih 5 sati o kojima pričate. A onda kreće tih 5 sati, to nije nikad 5, nego je više, tako da to onda bude i pun drugi dan. U svakom slučaju, dosta rasprave. Važno je da kažemo, amandmana nema. Nema. Dakle, ovo je posebna sednica. Raspravlja se samo predlogu za izbor vlade i naravno, Skupština se izjašnjava onog trenutka kada tu raspravu završimo. I za sve će da bude najvažnije, najznačajnije ono što će da bude saopšteno. Ne samo, dakle, ko su ljudi koji će tu politiku da provode, nego i šta će da budu glavni elementi te politike, ono što znamo, očekuje cela Srbija da se obezbedi kontinuitet u vođenju slobodne, samostalne i nezavisne politike države Srbije, kako smo uspeli da izborimo za svoju zemlju i svoj narod prethodnih godina. I to je za nas najvažnije u vreme kada vidite veliki izazovi potresaju i Evropu i svet. Nikome nije lako. Nama je važno da svoju politiku vodimo tako da se o svojoj državi, o svojoj kući staramo i da za svoj narod mislimo. Prvo ćemo čuti, naravno, ekspoze mandatarke i posle toga ministri, kandidati za ministre, oni neće govoriti na sednici dok ne budu izabrani. Ekspoze ćemo također da obezbedimo svim narodnim poslanicima. To radimo svaki put, bit će tako i danas. Dakle, pripremit ćemo za svakog narodnog poslanika da ga sačeka kompletan tekst ekspozea, naravno, oni će da diskutuju onda kad ne budu radili sve ovo što rade svaki dan, naravno, na osnovu onoga što će sama mandatarka da saopšti.
na sednici, ali imaće i ovaj pisani materijal, tako da obezbeđeni svi uslovi za rad. Biće i prenos na našem prvom programu. Do koliko sati će se raditi danas i kada u načelu planirate izbor nove vlade? Ne može u Skupštini niko da vam ništa programira u minut, to znate. Dakle, dosta zavisi od toga koliko će da budu raspoloženi za priču poslanici i u kojoj atmosferi. Naravno, to diktira i dinamiku svega, ali izvesno danas, ceo dan, popodne, uveče, sutra ćemo da nastavimo i onda kada budemo završili raspravu, možemo da pristupimo polaganju zakletve vlade. Naravno, nakon što se prvo Skupština izjasni o predlogu. Da li je to Sveta petka, najverovatnije četvrtak, kako je predsednik i najavio najverovatnije? Može da bude. Ono što mogu da vam kažem sa velikom sigurnošću, izvesno ne može danas, nije realno prosto, a da li će biti u nekom trenutku sutra ili u četvrtak, opet, zavisi od narodnih poslanika i od toga s kojom dinamikom rasprava bude tekla. Ali znate šta, najvažnije je da ćemo mi da otvoreno razgovaramo o toj politici koju vlada treba da vodi, o tome šta Srbiju čeka, a to su važne stvari i naravno sve ćemo da uradimo. Kao što primećujete, govorili mi o ovom ili onom danu, značajno pre zakonskog roka, sećate se onolike panike koju su dizali na sve strane, jao šta ćemo ako bude ovo ili ono, neće biti ništa dramatično i strašno. Nekoliko dana pre zakonskog roka. Tako je, tako. Hoće li biti neko od zvanica na sednici? Hoće, hoće. Ko? I uvek su pozvani, dakle, i predstavnici državnih organa. Biće tu, naravno, i kompletan diplomatski kor, kao što radim uvek. Negde tradicionalno predsednik Republike prisustuje samom činu zakletve, polaganja zakletve nove vlade. A što se tiče same rasprave, biće još danas puna ona galerija Narodne skupštine kao što smo imali uvek. Tako da, jedna, rekao bih, dobra atmosfera u samoj pripremi i organizaciji sednice, a na samoj sednici zavisit će od narodnih poslanika, ali svakako ne može, koliko god bila bučna i agresivna manjina, da dovede, ne znam, Skupštinu cajtnot i sećate se kakve smo scene imali nekada da se do bukvalno minut pred istek zakonskog roka do ponoći o nečemu raspravlja. Mi smo sada dosta daleko od bilo kakve mogućnosti da se tako nešto desi. Nikad ne možete da budete sigurni za to. Ja se sećam, izveštavala sam iz Skupštine. Iako se planiralo ranije uvek, nekako, ali zaista se čekalo to minut do 12. Bilo je svega i svačega ranije, ali kažem, to vam pokazuje razliku između države kakvu imamo danas i one kakvu smo imali nekada. Ne samo po tome. Vidi se to i u ekonomiji, i autoputevima, i u svemu onome što radimo. To će da se tiče naravno i ove Skupštine i onoga što će da radi na prvim nekim narednim sednicama, ali vidi se to i u odnosu prema državi. I na kraju krajeva vidi se i po tome, možda najbolje po tome, koliko ste slobodni i samostalni u politici koju provodite. Dakle, Srbija danas može sa velikim ponosom da kaže da je to uspela da izbori, a sećate se nekada je i dnevni red Skupštine, ali boga mi dnevni red vlade kad se sastaje, zavisio najmanje od ove zemlje, a zavisio je mnogo više od onih koji su negde sa strane sve to gledali i ovde povlačili figure, znate, ko društvene igre da igraju. Da smo vremena prevazišli i sigurno ćemo da se borimo da ostanemo samo svoji i da samo za svoje interese radimo i svom narodu mislimo. I za kraj da zaključimo ovaj razgovor, u nedelju su održane sednice najviših stranačkih organa Srpske napredne stranke. Mediji prenose da je bila usijana atmosfera i na predsjedništvu i na glavnom odboru. Moja dužnost da vas pitam šta se dešavalo i jednoglasno su usvojeni svi predlozi. Jeste, glavni odbor je jednoglasno podržao predlog za sastav nove vlade i mogu da vam kažem, u odličnoj atmosferi. Bilo je ljudi koji su to možda gledali u direktnom prenosu, ko nije može to da pogleda, ima sad snimaka na internetu. Dakle, kompletan glavni odbor, ne samo da je glasao... Predsedništvo? I predsedništvo je takođe podržalo. Mislim da je bio jedan glas uzdržan, to vam onda dovoljno govori. Imate više od 90 onih koji su to podržali. Nikakav to problem nije. Dakle, ali i odlična atmosfera tamo gde imate više od 700 ljudi, to je bio naš glavni odbor. Dakle, ko je to gledao, video je sa kakvim aplauzima su ljudi dočekali i predloge, ali sve ono što je rekao predsednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić o tome šta treba da radimo, šta se očekuje od nove vlade Srbije. Dakle, ogroman entuzijazam, rekao bih, fantastična energija sa kojom su ljudi rešili da svoju podršku pruže i rekao bih,
ne mali zadatak pred vladom koja mora sada da vodi računa ne samo o tekućim izazovima za sve, pa i za jednu malu Srbiju, nego i za ono što treba da uradimo, jer smo to već rekli. I to ćemo da uradimo. Nismo odustali i od onoga što planiramo vezano za povećanje penzija, i od onoga što planiramo vezano za povećanje plata. Znate i za novi program finansijske podrške za mlade. Ni od jednog velikog projekta koji trenutno realizujemo nećemo da odustanemo. Sve su to zadaci za vladu, dakle, ozbiljni zadaci, ali rekao bih i odličan pravac da nastavimo da pobeđujemo. Znači, i praktično demantujete da je bilo ikakvih problema. Kažite mi samo još... Nikakvih problema nema. Samo još na kraju mi kažite, da li ste unapred znali, da li su članovi predsjedništva znali ko će biti kandidati za ministre? Čuli smo sve predloge, dakle, u nedelju i na sednici predsjedništva, a potom i na glavnom odboru, nakon što se predsjedništvo izjasnilo. I, kažem, videli ste kako su ljudi reagovali. To je važno. Važno je, dakle, da ljudi prepoznaju ne samo da smo značajan broj promjena napravili, nisu promjene važne samo zbog toga da bi bile promjene, nego da to zaista jesu dobra, adekvatna rešenja. Primetili ste i značajan broj žena, ne samo novih lica ukupno. I rekao bih važne stvari koje su pred svima nama. Jer sve ovo što smo pričali, o čemu govorimo i ovog jutra, treba da se realizuje, tiče se neposredno života ljudi. Mi jednovremeno kad krenemo sa prvim povećanjima penzija, pa znate, u januaru treba da bude drugi deo, to su velike stvari. Jer vi samo na tom primjeru da vidite kumulativno nek bude 20,8, blizu 21%. Kad ste imali toliko povećanje u dva meseca u ovoj zemlji? Nikada. To menja ljudima život. Sljedeće nedelje poslanici se već vraćaju u redovnom radu. Verovatno će na dnevnom redu biti rebalans budžeta. Posle ide kalendarski predlog budžeta za 2020. Tako je, baš ove stvari o kojima pričamo zavise od budžeta, od državnih finansija. Uvek bude rebalans budžeta je jedna od prvih tema koja dođe nakon što se izabere nova vlada, tako da vidjet ćete i to će svi moći da prate. Prve sednice vlade, posle toga idu predlozi ka Skupštini, rasprava o ovim temama, naravno, opet ćete da čujete od nekih, ne valja da povećavamo penzije, nisu dobre plate kad su veće, vjerojatno su bile dobre onda kad su bile više nego duplo niže u odnosu na ovo što imamo danas, ali to će oni morati da objasne ljudima. Videli ste koliko ih razumeju i po rezultatima izbora. Ali, znači, u svakom slučaju to ćemo da radimo i nakon toga slede drugi zakoni koje smo najavljivali, regulišemo dalje situaciju u pravosuđu, da nam se nikada više ne ponove one zloupotrebe kakve smo imali pre 10 i više godina i napredujemo u svakom slučaju. Srbija nastavlja da se bori. Hvala što ste bili gost dnevnika. Dragane, izvoli.